Uvek su pozitivni komentari i uvek kada vas vide na ekranu, to je da zaista prelepo izgledate. Sigurno sam da i vama, na primjer, kada vas sretno kažu neki takav kompliment. Nije da prvi put čuje. Kažu mi, gledaju. Da li pogledaju, pa sam primetila, kažu mi, svaka tu da mi godi. Mislim, pa naravno svakoj ženi prija da je neko nešto me kaže, naročito se izgled, prija mi, kaže da, mislim, to nije presudno, radim ozbiljno poslu, čitam vesti dnevnike, gde je stvarno trebalo da budem ozbiljna, tako se trudim. Mislim da to ipak treba da bude moja identifikacija, malo manje personaliti je u tom poslu, znači u prvom planu su vesti dnevnike, da stvar, ne bih sebe da ističem u prvi plan, nadam se da u tome i uspe. E sad prije možemo da se našalimo, da ovo je romantno da